danas se nalazim na sajmu kozmetike i vodim vas sa mnom u šetnju sajmu. A sa šminkom smo se inače ja i Ana malo igrali pa smo probale nešto neobično. Tamna usta i beli eyeliner. Ćao! Ćao! I evo me na sajmu kozmetike. Naletala sam stvarno neplanirana na moju Ivanicu, koja će da mi sredi nokte da ne moram da zakazujem, idem u salon. Tako je. Da, evo za sve informacije. Klasičan French i tako dalje. Ivana nam je ta obuka, profesionalni edukator, tako za čarijeva. I uvek radimo samo gel lakiće, a ja se nadam da ćemo jednog dana naći vremena da radimo nešto ovako, zanimljivo. Hoćemo sigurno, jer Ivanica... samo da se organizuješ i da kažeš kada. Jer Ivanica više voli da radi te zanimljive stvari, ali i običan gel lak radi savršeno. I ono što je zanimljivo je da ja uvek na njenim rukama vidim onaj lak koji želim, pa se zezam i kažem da je kopiram, jer uvek se odlučim za boju koju ona ima na rukama. Ali dobro, sad sam se rešila za neku tamniju ljubičastu nijansu, tako da možda ću sledeći put baš ovo da radim. Da, hoćeš. I kada budemo rešili da radimo to izlivanje i neke malo duže nokte, šta mi ti predlažeš? Šta ti najviše voliš da radiš? E pa je, ono što si snimila tamo, to ja najviše volim da radim. Znači, dugačke neke forme, razne oblike noktiju i neko iscrtavanje, neki lep dizajn, akvarel mi je omiljeni. To možeš da vidiš, evo, ovde ove cvetove divne. Mi ako radimo u grupi, dođete vi, dođe neko i to je nešto što ja najviše volim da radim. Mi čekamo ono najviše. A kaži mi, šta najviše devojke rade, Marko? Pa, trenutno nešto što je sada ono... Ne vidim to te lampe, lepo je ovako. Sad ćemo da sklonimo. Trenutno nešto što je popularno, to je samo ovaj gelak, zato što se jako brzo radi, brzo se skida i nema prosto nekog dugog zadržavanja u salonima, što naravno ženama, devojkama odgovara jer prosto nemaju toliko vremena da provode u salonima vreme. Stvarno se ovo mnogo brzo radi. Tako je, i brzo se skida. I stavlja se ne toliko debel sloj, tako da meni jako dugo i traje. I nema onog listanja i svih tih ostalih stvari. Nema, da. Opet zaštiti koliko toliko nokat. Nije klasično ojačanje sa gelom, ali ukoliko imate svoje prirodne lepe nokte, gel lak će vam biti savršen manikir. Da. Ovo u grupi, naravno. I ovo ništa ne boli. Za one skeptične da kažem, ko nikad nije radio gel lak. Ja sam počela da radim i evo već jedno par meseci konstantno stavljam samo gel lak. Stvarno mi je mnogo lakše, jer ja konkretno kada sam stavljala ovako obične lakove, traje mi po jedan dan, iskreno za koji god brend da se odlučim, tako da je ovo za moje noktiće spas. Pa da. Eto vidiš ove, mislim mogu i svi da vide, uvije se u folice. Da, u foliju sa acetonom, onda se samo oguli i sad ćemo da stavimo bazu i gel i to je to. Tako je. Ljubičasto. Tamno baš. Pozdrav od malog vanzemaljca, šalim se. Dala sam Ani potpuno slobodu da me našla kako god želi. Tako da smo se malo igrale. Idem polo. Ne pobegla, da, ali sad ću ja da uhvatim kameru. Stavile smo beli eyeliner i žutu senku i sad ćemo vidjeti šta ćemo staviti na usne. Posla poljubat. Zapam. Vidimo šta se ima. Mi je jako zanimljivo. Ovo mi treba za podočnike. Narančasti korektor.
sebi krije tamne pogličnike. Što je ovo zanimljiva boja? Ovo mi treba, ova paleta. I evo mali vanzemaljac Ivana, idu da se prošetaju da vidimo šta to ima na sajmu zanimljivo. Ovo je sledeće što ću ja da radim, a to je nadogradnja treba. Nadije je mnogo osjetljiva, ću da se malo plašim toga. Ovo je za body piercing. To hoću da probušim. Da imam tri rupe na jednom ovom. Da. Dermo abrazivno. Gori da vidim šta je ova Anastasija Lady, a prosto voda. Zaista je brinula moju pažnju. Tako da sad ćemo vidjeti šta je Anastasija Lady. Acting singles. To je, vratite, dating. Možete se slikati. To koristili super, je. Traje 100 godina, ima mnogo lep miris na mlijeko i meda. Ne možeš da veriš koliko lep miris. Dobra je cijena. Čak i ovo 298 je. E, baš sam džak. Daj mi jedan, imaš papira malo. Ama kada je čak? Može i za sve od. Je, ono mi se sviđa. Kao koktel čaše. Sad ćemo imati šta je to. Znam, ovo je moja Milica frizerka ima u salonu. Ovo je body scrub. Znaš što mi je prizredio? Ovo je čokolade. Ovo su mleta za telo. Evo kolor. Bateri za telo. Ima i ovaj, to je novi miris, sama tanji. Znaš što slobodno probite? Ja, pa ja to imam, ovo za ispiranje, ali ovo mi se sviđa što je ovim bojama, vidite kako je dobro. Ne znam da li sam ja usmjela ako uzmem, ali me je jako zanimalo. Kako je dobro. Evo, probaj ovo. E, mogu da čujem nešto više o tome? Možeš, znači silikonska četkica od antibakterijskog i antialergijskog silikona. I kako se to koristi? Isto kao i normalna četkica, s tim što nemaš neke pokrete kao što imaš s ovom četkicom, jednostavno nasloniš na mjesto koje hoćeš da tretiraš i pustiš ovo da radi. Ovdje imaš da povećaš intenzitet, ovdje da smanjiš. A po čemu se razlikuje od ove normalne četkice? Zato što je bolje pranje sa ovom četkicom. Ona je mekša, ulazi u neka teško dostupna mjesta, bolje čisti i osjećaš poslije kao da su zubi ispolirani. I koliko je? Ovo za odrasle je 22.500, a za decu 13.300. Ove manje su pretpostavljene za decu? Ove manje su za decu, imaju indikator kao u obliku smajlija, ako dete pravilno i dovoljno dugo pere za
se ne može prevariti više, da nije. Da. Ako pere dva minuta, onda ti se ovdje pojavi smajli. Ako ne dovoljno dugo, ne pere dovoljno dugo, onda onaj obrnuti smajli. Onda roditelji mogu da provjere da li je dovoljno dugo pravo. A ovo? To je, znači, za lice, za dubinski peeling i za anti-aging, za masažu lice. Koja je cijena toga? 24,5 kg. To je isto, znači princip, ovdje imaš plus minus. I za koju vrstu kože ovisi, za osjetljivu masu? Da. Fenomenalno, hvala. Ova strana je za masažu, ovo ti je za aplikaciju nekih kreni. Dobro. Baš dobro. A i boje, skroz. Ovo bi ja mogla za kuće. Ne, šalim se, meni treba ono za masažu. Ono su od 5 do 8000 evra su. Tako da... Ja moram da vidim ove makaronce pune. Vidi, 1,60 dinara. Mnogo žvaka. Cupcake. Strava. Ovo su, znači, trake za podizanje grudi kada imate one haljine. Da. Ne volite da se vidimo. Samolepljive trake za podizanje grudi. Mislim da oni baner tamo mnogo... Da. Bela varijanta za fiksiranje šminke. Koliko je on? 1049 dinara. Hvala. Da vidimo šta ima novo. I stolica je u boji njihovih proizvoda ovdje. I za kraj da snim ove zove lakove. Bože, koliko ima lijepih nijansi. Ovo je raj. Isto bi bilo to. Hvala što ste gledali video.